Ja je pustim na YouTube, ima, znaš, kao klipova za pse, 8 sati samo kokoške koje kljucaju nešto. I ona ovako se hipnotisano gleda, kao, ne pomera se. Gleda YouTube bukvalno, Kira. Da. Ja sam puštao dog music i neke klipove sa životinjama, Đuri i peci, brate, tako da i mačke i kerovi. Gledaj. Zna da gleda TV. Znate, postoji ceo taj dog tube, kao, znači, klipovi za pse. Majke ti, bre. Da sam sad otkrio, znači, imaš te klipove kao kad ostaviš psa kući, da bude miran, koji onda, ne znam, patke, kokoš, uglavnom neke ptice. Da. Znači, neko je stavio kameru ovako i neke ptice prolaze, sat vremena i to je kao, to je za pse. Kjera i vole da gleda. Da, ovo je kao, brate. Ili ima za mačke isto, kao Breaking Bad, brate, za kerove, brate, kokoška prošla, brate. Ili ima neki cat tube ili nešto, pošto sam čuo da mačke imaju... Verovatno ima, ne znam, puštao sam klipove sa mačkama, mačke, i kao, ne znam da li čujem jauk ili vidi, ali kao, bude skoro, šta je, no? Da, gleda, ono gleda u TV. Relatable, kao, ajde, ne. Da. Pa ti si naučnik, ti valjda treba, mislim, možda znaš kako se zove, da kao kerovi imaju duplo više neurona od mačaka. Znači, ili istina da su pametniji kerovi, da... I možeš ti da rešiš to pitanje, brate. Što se svi naš, kao, mački su pametnije zato što znaju da se popnu drvo i ne znam šta, ono. Nuklearnu fiziku. Da, to nema veze sa neuronima, ali... Drugačiji su temperamentu, definitivno. Drugačiji su. A se probao sa mačkom, sa krastavcem, znaš onu foru? Da, ali stavio se boje zmije kao ovo. Da, mislim da je zmija kao. Ne, ali probao sam moja sa kjeva zmijom. to radila mački. Mačka se smirila, ali zmije divlja, šta je. Nije ništa, kao, stavila krastavac pored nje, ona jela. Mačka se okrenula, videla krastavac, odnjušila ga i otišla, ništa. Da, neće sve mačke, samo neki radi. Da, a mačke su nekako nepredvidljive. Sa Kirom otprilike zna, osim ako je mešanac, onda možda bude svašta, brate, ali kao, možda otprilike je predvidiš, mačka možda bude, zombi, mazna cool mačka ili jebeni đavo. Da. I ne možeš da treniraš. Isto kao ljudi imaju narav, i mačke i životinje, znači ne znaš šta ćeš dobiti, to je zajebano malo kad uzimaš ljubimca. Ne možeš dobiti nekog nadrkanog smarača ili nekog ultra blejača ili nekog jako aktivnog đavola, brate, bukvalno. Da, uglavnom. I tako što ima? Ba da, evo, ništa, da, kao, tu ima pol napred, emisija, brate, malo tamo, pivo i tako.